da smo mentori, lopovi, ovaj da je kocer, kukoličar, ja da sam isto, ne znam šta, lopov, ovaj idio. Soba je gej. Ti peder. Razumem? I mi smo kao, ja, kao, smo navine, ću poznati ovo, ono. Pa čekaj, ja lažem nešto. Ovaj zbog jaja došlo da hoće da se ubije nekog, ovi kao, ne može utrti ganju, gladni su kao oni čavan. Pušta mu da tu, gde ne treba, gde treba, čutko pizda. Malo ga zapiša mama, malo ga zapiša devojka. I on čuti kao pizda. I onda dođe i pušta kao muda na meni. Ko, Anđela? Ne na meni, nego ovako generalno. Anđela? Da. Šta je bilo? Žena ova uzela da peče palačinke. I žena uprala tigan, stavila sve u meso. Ova, da. I oni pitaju, sad oni luk hoće da prže i da peku jaja. Kaže, ja mogu oni. I ona žena onako preko kurza kaže, dobro, ajde. Mada ni to nije u redu. Imate drugi tigan, ovaj vok. Razumeš, oni ne znaš šta je ovo, hit isra gleda, šta je ovo, kužas. Uzme tu taj, kaže oni, tu se kaže, neste lepo. I Bora kao, mogu ja jaje? Sluša žena, kaže, ne može. I joj kao, prvo. I baca ono jaje kao, prvo ovako. Spremio sam sebi da pravim palačinke.